Ej, Bog. Baš mi je drago što te vidim jako ne na baš ovako romantično mjesto. Zato sreća da sam tu samo poslovno i da ću ostati jako kratko. Čim si mi došla potražiti ovdje, znači da je nešto vrlo važno. Pa ja sam vrlo važna. Znam, zato sam ti svaki put spreman i pomoći. Ali sad će mi trebati jedna stvarno velika usluga. Slušaj, ti ćeš reći što tebi treba, a ja ću procijeniti koliko usluga velika. Treba će mi neraspoznatljivi ostaci tijela. Tijela koje nikome neće nedostajati. Stvarno velika usluga.